jutro, sreda, 15. jun, godine 2016. Kao onaj kapetanov dnevnik, znate ono kad smo gledali Ratove zvezde? Da, tačno. E, tačno tako. Dakle, ostaće danas zapisano da je bila jedna emisija koja se zove Uz jutarnju kafu, gde smo ćaskali, ako poprilično opušteno zovim, vrlo skromnim stolom, ali veoma za ozbiljnim temama. Te tako danas. Šta je danas na meniju? Pa odmah ću vam reći. Pre svega, danas je dan borbe protiv nasilja nad starim licima. I tome ćemo posvetiti pažnju, ali u drugom delu emisije. U drugi deo emisije takođe dolazi dr. Vanja Milošević, akušer, ginekolog. Biće priča o tome. Očekujem i uključenje dugogodišnje direktorke doma za decu sa posebnim potrebama iz Sremčice, gospođu Milku Milovanović-Minić. Ona će nam nešto reći o tome. Kada bude došlo vreme o tome, kažem, u drugom delu emisije, biće jedna reportaža o svemu tome. Vidjet ćete, to je malo ovako drastičnija jedna priča. Ono što sad želim da kažem, da je pozdravim Biljanu Kaluđerović, novinara, pisca. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje, dobrodošli. I ovo je neko sudbinsko druženje, je tako? Baš tako. Ali, ajde ovako, da krenemo mi priču od samog početka. Početak je juče, na koridorima, a sad ću ti da kažeš da je to glavno. Pa naravno, kad sam bio juče na koridorima, odmah posle emisije, seli, otišli, nije nam bilo teško, zabeležili jednu priču da vidite, vi ste ekskluzivno opremljeni ovim video snimcima, vi pomoću ovih prikaza koje mi dajemo i mislim da smo u tom smislu jedini. I moram odmah da kažem, pojavili se neki novinari tamo, sad ću malo da ogovaram, ali moram, šta ću? Takav mi posao. Pojavili se neka dva lika, ovako polupijani, kažu iz Večernjih novosti su. Oni tako kažu, ne znamo, nismo tražili novinske legitimacije. Šta ste vi, neće da pišu o tome šta se radi, kako se radi, ono što ćete sada vidjeti, ne. Mi smo čuli da, tako pričaju, majke mi, kaže, da ovde ste neku kuću vi nekoj ženi nešto okrnjili, kao dajte malo da vidi narod šta se radi. E, znate šta? Znate šta? Ja ne znam kako biste vi reagovali, ja sam morao da izađem da ne bih reagovao. Eto, toliko o tome, a onda ću vam još nešto reći. Naprotiv, naprotiv, o tome će biti posebna priča u nastavku, neka mi bude oprošten ovaj ekspoze. Dakle, naprotiv, vlada Republike Srbije je nekoliko kuća koje su bile za rušenje pitala inženjere, projektante, sve, da li je moguće da se ne ruše, da se nekako obezbede, da to bude bezbedno i da se doniraju lokalnim samoupravama, čitajte to opštinama, na tom terenu da se daju na korišćenje ljudima kojima je najpotrebnija takva vrsta socijalne pomoći. Naprotiv, dakle tako. I sram bilo sve one koji su zlonamerni i koji koče ovu veliku akciju, ovu izgradnju kičme naše zemlje. Dakle, kada se ti putevi završe, to će biti... Da pogledamo, jeste sad ćete pogledamo prvo krivo? Kako da ne. A onda ćemo pričati o nečemu što je veoma zanimljivo, ali ja bih volio prvo da ovaj materijal vrlo ekskluzivno pogledamo. Dakle, to je ono o koridorima. Nalazimo se ovde kod Šarana, je li tako? I koji je to izlaz sada? Nalazimo se na izlaznom preduseka tunela Šarani, gde se izvode građevinski radovi na produžetku tunela. Desna tunelska cev je produžena za 58 metara kao tunel i izvode se radovi na izgradnji galerije ukupne dužine 108 metara. Ovi radovi koji se sada izvode, planirano se završe do sredine jula meseca, preostale još 36 metara od galerije da se urade. Paralelno sa izvođenjem građevinskih radova izvode se i elektroinstalaterski radovi, elektromašinske instalacije. Tako da, kao što je planirano, očekujemo da će sve to biti u roku završeno i da će deonica od Ljiga do Preljine biti puštena u saobraćaj 25. augusta, odnosno krajem augusta, kako je planirano. Gospodine Đokoviću, samo sekund. Malo čas smo bili na velikom kiku. To je specifičan tunel. Po čemu je specifičan? Šta ste to tamo uradili? Ono što smo malo čas zabeležili je zaista fantastično. Veliki kik je rađen otvorenom metodom ili cut and cover metodom. Nije ništa specifično što se tiče građevinskih radova. Ono što je tamo bilo problematično jeste veliko klizište koje se pojavilo. Blizu 100.000 kubika zemlje je pokrenulo se. Najpre to moralo da se sanira, pa tek onda se izvodi tunelska konstrukcija. Videli ste montaža posljednjeg segmenta, posljednje rigle na tunelu. Posle toga slede radovi na izradi hidroizolacije i pokrivanje tunelske cevi, koje će dodatno stabilizovati kosinu koja je krenula. Recite nam samo još ovako,
Za sve naše gledalce, ovo je emisija Uz jutarnju kafu, gleda se globalno, gledaju od Australije do Kanade, naravno posebno naši ljudi. Recite nam ovako, šta je ono što biste vi izdvojili na ovom koridoru, ko je koridor 11, naravno ka Južnom Jadranu? Ono što je možda specifično za ovaj projekat, a izdvojio bih da će možda biti jedini projekat koji je završen u roku, bez jednog produženja roka i onako kako je ugovoreno. Onako kako je ugovoreno? Da, to nije svakidašnja stvar. Ja ne znam čak da li u Srbiji i kada je neki projekat urađen, a da nije završen u roku. Znate šta, ono, kad mi laici gledamo ovo, ovo deluje fascinantno. Čak čuh kao čardak ni na nebu, pardon, ni na zemlji. Dakle, iz tunela na vijadukt, iz vijadukta usek, iz useka na most i tako ide cela ta trasa. Ova trasa prolazi kroz prelepe doline, puno malih reka koje i trasa prati doline tih reka i zaista su prelepi predeli. Mi smo s ovim radovima u velikoj meri poremetili i tu geografiju. Blizu 20 km regulacija izmešteno vodotokova. Tunela imamo blizu 2 km, mostova oko 4,5 km. Sve to, da kažem, dodatno na neki način ulepšava ovu prelepu dolinu i kada se završe svi uređenje terena, videli ste već na nekim donicama zasadi upostavljen, ozelenilo je, trava raste. To je, i ja mogu slobodno kažem da je možda jedan najlepši put u Srbiji. Hvala vam puno na ovoj priči. Držimo vam pesnice da sve to bude u roku, da do godine već možemo da onim zacrtanim putevima koje ste obećali krenemo i da uživamo, dakle, u jednoj prelepoj panorami. Hvala i vama. Neće to biti do godine, nego Bože zdravlja ove godine, znači krajem avgusta. Možete moći da već da vozite od Ljiga do Preljine, će moći da se vozi autoputem. Koridor 11, E763. Nalazimo se ovde među ovim radnicima koji nestaju, dakle nestaju. Nije nam bilo teško da dođemo, da zabeležimo ove kadrove vrlo ekskluzivno za našu televiziju, za emisiju Uz jutarnju kafu. Dakle, ovde se radi punom parom, asfaltira se, nestaje se, to smo već nekoliko puta pričali. Uskoro ćete imati prilike da vidite i onaj drugi deo, onu deonicu tamo koja vodi ka Makedoniji, ka Bugarskoj, a to sutra stižu još ekskluzivniji snimci. Za sada toliko odavde, koridor 11 koji vode, brzo vode ka Južnom Jadranu. Želim ovim momcima zaista puno uspeha i puno ovakvih udarničkih dana. Toliko sa ove deonice. Tako to taj ritam zahteva, da se nešto pokaže istinito, da se ljudima stavi do znanja, da se ovde, da ovo nije nikakva predizborna, daleko bilo kakva kampanja, ovo jeste kampanja za boljitak i za benefit svih nas. Ja sam počastvovana da sam videla ovde kao gost vaše emisije, ali mogu vam reći da je to želja i svih dobrih vozača da imaju dobre puteve, da za što kraće vreme stignu. Čujte, Biljana, iz 100 nekih razloga, bezbednost na prvom mestu, to će se drastično smanjiti broj udesa, samim tim broj žrtava u tom smislu, a onda ekonomski razlozi. Već se tamo projektovani, već se grade i prave naplatne rampe, da bi se te pare vraćale, da bismo plaćali te kredite, ali to je fenomenalno da se to pokrene. Pametno uloženo je i dobra, dugoročna dobit. E, ovo su dobre strane, dobre stvari koje se nama događaju ovako u ovom trenutku na ovoj planeti. Ali? I ima i onih loših. Malo da bacimo pogled, da budemo informisani. Ja mislim da bi trebali. Ajte, pomažite nam. Ja sam spremio jedan šlagvort za vas. Drastičan je, strašno. Ne znam sad, posle ovih koridora i ovih tunela, da li dođemo u jedan drugi, ali na drugi način. Podzemni svet. Baš tako. Baš vam hvala na izrazu. Da uđemo sad u taj podzemni svet. Hvale se Švajcarci i ovi drugi oko njih da su napravili i probili najduži tunel na svetu. I to je za svaku pohvalu. 40 ili 50 nešto kilometra. Ne znam tačno koliki je, nije ni važno. Najdublji, najduži, sve super, deluks i tako dalje. Međutim, znate, ono čuveno opening ceremony, kako to oni kažu, ili ceremonija otvaranja je protekla ovako.
Videli ste sad ove slike, pa sami napravite razliku i paralelu. Verovatno će se odjaviti i gospođa iz Nemačke, pa kad bude videla ovo, da kaže šta misli o svemu o tome. No, hajde da nam ovo posluži, ova reportaža, mi iz reportaža u reportažu, to tako nekako ide. Ajmo, to je Gotard tunel, broj 2, i ja vas molim da nam to pustite punim tonom da bismo slušali i te jezive zvuke koji sve ovo prate. Molim režiju. To bi bilo to. Dobro, ja sam, dovoljno je bilo. Dobro. Eto, videli ste sada, ja ne znam kako i zašto i na koji način oni, ne kažem da opravdavaju, baš njih briga da bilo što opravdavaju, ali kako je moguće da se sad ovo događa na ovoj planeti u ovom trenutku? Šta, ovo su sile mraka, zla, zavladale ili kako pa je tumačite? Pa ovo, šta ja tumačim sad? Očigledno da su, tako ste lepo rekli, sile zla. Jer mi svakodnevni život nam nameće raznorazne nus pojave na koje normalan, običan čovek ne može svojim umom to da prihvati. Međutim, one se događaju. Ovo kao da je jedna parada i kulminacija toga što se svakodnevno, latentno uvlači u normalan život i u normalne ljude. Ja ipak mislim da će sila dobro da pobedi. Čujte, večita i, borba. Večita borba, tačno. I, Boga mi, mene je to i u stvari stavilo u pohod da napišem ovu knjigu. E, bravo, ja sam da poželio ovo da ovo odličan budeš... Šlagot. Tako je, odličan šlagot. Ej, sad ajmo malo da pričamo o tim motivima. Ovo se sad dogodilo. Međutim, verovatno vas je nešto iziritiralo, nešto se izdogađalo ranije, što vas je isto nekako, nešto vam je isto poslužilo kao jak motiv da se latite pera. Pa da čujemo priču od početka. Kažem, ovo je samo kruna i ogoljena strana jedne užasne priče u ovom trenutku. Ali ajde krenite i vašu. Trebamo biti u toku da bi znali da sa svojim sredstvima se borimo. Prvo nam se predstavite, vi ste novinar. Jeste, tačno. I sada pisac, ovo je prvenac. Sada pisac, ovo je prva knjiga. Jako sam počestvovana što sam u vašoj emisiji i vrlo mi je drago da je ona faktografski dokumentovana, jer ja sam pobožnik istine, iskrenosti, istorije i književnosti. Lepo ste ovo rekli, svaka čast. Sve po redu kako treba. Da. Dobro, i kako je to sad došlo do toga? Pa evo... Šta je zadatak ove knjige? Ajmo znate tako. Šta, ja sam razočarana načinom ophođenja prema profesuri, prema znanju, prema obrazovanju, jer sve što nije kvalitet danas prolazi. Posebno taj reality program koji toliko se forsira i mislim da svi mi u sebi imamo toliko snage i energije da možemo da iskažemo svojim načinom i polako omladinu vratimo na jedan normalan kolosek. Ako kažete vratimo... Sve uvažavanje tehnologije, ja ipak mislim da treba da vide i kakav je skup pređašnjih generacija da bi shvatili kvalitet uslova u kojima danas mogu da uče, ali mnogi se opredeljuju na suprotne strane.
Međutim, ja kao neko koji je imao i svog novinarskog iskustva i želje za otvaranjem novih saznanja, ja sam upoznala profesora Aleksu Mrđina, to je profesor biologije, fizike i astronomije bio i dugogodišnji direktor školskog centra Zmaj u Zemunu. On je sada naravno u penziji, ali već dugi niz godina objavljuje svoja dela i ja sam želela da ta dela kojih više nema u prodaji budu sublimat ove knjige na jednom mestu. A zašto ih nema? Pa, verovatno zato što je tema vrlo interesantna, prodato je, ali je tema uvek ispred svog vremena. I nije on bio, da kažem, nedovoljno shvaćen, nego možda je bio previše skroman, a sada je trenutak da te teme mogu da dobiju na svom značaju. Kao što je između ostalih 30 knjiga kojih je objavio, objavio je i knjigu Preporod planete koju su dobili svi monarsi i državnici sveta. Baš kao poziv da se nešto uradi, apropo ovog snimka koji smo videli, da se ta nakazna civilizacija dovede u normalan hod Homo sapiensa. U normalan hod. Normalan. I da se bude boljitak svima, kompletnoj civilizaciji, a ne da veliki deo ljudi nema da živi, nema najosnovnije uslove, a ekstremno drugi deo je bogat. Vidite, ja nisam još uvijek imao prilike da čitam knjigu. Malo mi je teško da pričam na tako sada, ali vi ste tu, morate da nam pomognete u tome da shvatimo, evo, krenuli ste u tu priču. Krenula sam baš sa povodom jubilarnog 60. sajma knjiga i moram da vam kažem da sam vrlo počastvena da među vitezovima naše otadžbine u udruženju Ćirilica imala sam priliku da knjiga bude promovisana i na njihovom štandu da bude izložena na 60. jubilarnom sajmu knjiga. Dobila je veliki odjek. I ako mogu da kažem, prijatelji knjige su svi koji žele da otkriju šta ona u svojim sadržini u koricama nosi. A ima puno mladih. Ajmo polako. I to me rade. Vaša misija u cijeloj toj priči, kažete da spasite zaborava sve ono što je gospodin Aleksa Mrđan, je li tako, dao, napisao u tom svom obimnom radu literarnom. Preko 30 objavljenih dela. Član je Udruženja književnika Srbije. Zagrljaj slavi i nezaboravi iz pera Aleksa Mrđana, a šta to nije lako dokučio, poteklo iz ovog pera. E sad, ajmo, šta je to što nije tako lako? Ajmo, to je veoma intrigantno. Vrlo veliku zahvalnost moram da odam izdavačkoj kući Zenit i ljudima koji su stali u ceo tim koji je pomogao da knjiga se iznedri, a to je i naravno recenzent knjige, akademik Ruske akademije nauka i umetnosti, gospodin Slobodan Jarčević. Pa se duboko nadam da će i on biti jedan od gostiju u vašoj ovoj divnoj emisiji. Nadam se i ja. Jer je baš on iskazao to šta je nedokučivo. Nedokučivo je što je profesor u svojim poslednjim delima izričit u pokušaju da i svoj model kako da se spasi planeta Zemlja. Od čega? Od nakaznosti, od raznih stvari koje zagorčavaju život, prevashodno samoživljenje, pa onda nekorektnost u poštovanju rada, u nagradi za taj rad, u znanju koje treba da širi svoje vidike i da ima povratno mesto, znači kad se ulaže u mlade, da oni trebaju da imaju mesto gde će raditi, da ostanu u svojoj zemlji, a ne da odlaze. Mi školujemo kadrove koji rade kod drugih, a ne damo priliku da budu nagrađeni u lepoj majci Srbiji. Vi ste bili vredni, bili ste ovde u 9:30, doneli ste jedan DVD i moram da priznam da prvi put ili jedan od onih puteva kada ne znam tačno šta ste prebacili, sada ćemo svi zajedno se iznenadimo. Dakle, imamo to u režiji, ja mislim, pod brojem 1, 2, 3, 4, 4 neka video priloga mala. Pa predlažem da pogledamo prvi koji kaže da je to prikaz knjige. Uz vaš komentar odavde pretpostavljam ili nije potrebno? Knjiga je književno-filmski esej i vidjet ćete početak filma koji govori o knjizi. Ajmo prvo da vidimo taj prilog. Tako je, broj 1 u tom smislu. Promocije Dunavskog cveta. Knjiga, ovo je promocija u restoranu Joške Broza Čuburska lipa.
sa snimanja filma na tornju Navali. Navali, ja? Da, profesor na ušću Save u Dunav prilikom snimanja filma. Ispred muzeja 25. maj gde je čitao testament, to je zabeleženo u filmu. Ovo je na Dunavskom keju, na brodu Vulumulu. Ispred zahvalnosti Francuskoj u pozadini se vidi naš pobednik. Ovde je ispred Prirodnjačkog muzeja u razgovoru za knjigu. I ispred spomenika Nikoli Tesli, koga on posebno uvažava. A ovo je slika ispred spomenika u Slankamenu, gde je održana bitka sa Turcima i gde su Austrijanci i naši izvojevali veliku pobedu, i u Kalemegdanskom parku prilikom davanja intervjua za list. Ovo je u dvoru kralja našeg. Princa. Da, sada princa. Evo još jedna slika na Slankamenu. Dobro, to je sad bila... To su bile fotografije koje su... A šta je broj 2, razgovor sa učenicima? A, ne, ne, pre toga ide početak koji je on istakao. Znači, čovek, to ćemo videti sada na prvom snimku. Znači, početak filma Zagrljaj slave i nezaborava iz pera Alekse Mrđana. Da, možemo to da... Ja sam autor, evo, izvolite. Jel ima to? Ima. E, sad nam pojačite malo da vidimo o čemu se... Evo, ovo su njegove reči. Čovek projektuje svoje ideale, sopstvenim hodom onim ide, zamisli. Nalazimo se u Banatskom despotovcu ispred škole Petar Kočić. U njoj je profesor Aleksa Mrđan počeo svoju profesorsku i direktorsku praksu. Danas je skup njegove prve generacije učenika i on je ovde prisutan i pozvan kao jedini preživeli profesor. Ja u ruci držim njegove dve najnovije knjige, Moj Taj Mahal, knjiga ljubavne poezije, i Lepote carice Jovanka Broz, kroz baladu opisan život saputnice našeg nekadašnjeg predsjednika Josipa Broza Tita. Uskoro će biti prikupljeni svi učenici i počeće prozivka u učionici, a mi im se sada pridružujemo. Ne dam se, tako je ja. Bogu ne dam. Ja također. Hvala. Da se prebacim. Dobro. To smo videli. Sada sledeće... Šta da, samo polako, kažete? Samo polako. Ja moram ovako da pitam, pošto sad prvi put se upoznajem sa ovim materijalom i sa knjigom i sa ovim video materijalom. Šta to znači da je to filmsko-literarni produkt? Književno-filmski esej. Kako, šta, pa, ja šta sam, to radim? Znate šta, mi živimo u jednom trenutku gde svima su financije nekako kočnica. Teške. Kočnica ima raznih varijanti, što ima i nepravilnosti u izdavaštvu, o tome ćemo drugom prilikom, ali spomenut ćemo malo. Međutim, ja sam htela da na jednom mestu, kroz dokumentarni film, sažmem njegova dela gde će on govoriti o svojim delima. Dok je živ. I autentično, dok je živ. I zato je moja draž u ovoj knjizi što je ona objavljena baš za vreme njegovog života. A ne nakon toga. Što mislim da je poenta... Ajde se vratimo, zaboravit ćemo problemi u izdavaštvu. Ajde, otvorite srce, vi ste novinar. Znate šta, ja sam žarko želela, iako se nisam nadala da ću uspeti sa knjigom. Međutim, u toku izdavanja knjige sam imala veliki niz poticanja, zato što se u izdavaštvu pojavljuju ljudi koji se bave prodajom knjiga, prodajom književnog materijala, pa smatraju da im sleduje i štampanje knjige. Te tako molim da se neko uzme u pamet i da napravi jednu selekciju i kontrolu ko treba da štampa, a ko je knjižara. Znači, nije isto biti štampar i biti prodavac u knjižari. Ili ti organizovati trgovinu u knjižarama. A šta je bolje? Pa, znate šta, potrebno je jedno i drugo, ali ne da se mešamo jedan drugom u posao ako zato nismo edukovani. To znači štampar samo štampa? Pa, štampar zna svoj posao najbolje. I ne treba... A izdavač je nešto drugo? Izdavač je, ne, izdavač je nešto drugo. On ima svoju kombinaciju politiku, i politiku, svoje... koncepciju rada u svojoj izdavačkoj kući. Međutim, mnogo mladi... A čekajte, šta vas tišti? Ajde, ajde, polako. Mene tišti, niste mi tu... Mene tišti prečica. Prečica? Prečica. Nismo edukovani, a hoćemo prečicom... Niste vi rođeni, oprostite? Rođena sam Beograđanka, završila sam petu Beogradsku gimnaziju. Pa star, verujete da mraze šuvi kao takva.
Pa, da vam kažem, verujem. Ja sam optimista i vaspitavana u tradicionalnom patrijarhalnom duhu. I pravoslavlju. I pravoslavlju. Pa dobro, i sad vi ne znate, pa to vas od porođenja prati. Pa prečicu se stiže do babice da bi babica tamo nešto na detetu, ne daj Bože, da bude sve. E pa u vreme kad sam ja rođena nije bilo tako. Nije bilo prečicu? Mislim da nije bilo tako. Ne. Sigurno. To datira od uvijek. Jer mnogi vraćaju film šta ti je pređašnje vreme bilo. Pa evo nekada se javi neko od gledalaca, da li je prečica sa velikim P, R, sa svim slovima velikim u srpskom narodu da postoji. Pa, postoji. To vam se zove veza, mito, korupcija, prečica. Da, ali zato kaže moramo uvesti selekciju i kontrolu. Ja sam lijepo rekla malo pre. Nadam se da ćemo... Verujete u Deda Mraza, vi meni nećete da kažete da verujete. Pa ja verujem. Verujem zato što sam optimista i što mislim da ipak mora da postoji kontrola. Ajde, onda vedite neku dobru sudbinu. Evo, ja sam tu u toj priče, tako? Da. Kako? Pre koliko? Pre godinu i po dva? Kad je to bilo? Mislim da ima tri godine. Slučajno smo se sreli ispred Moskve. Ajde. Što se sloče nuši? Baš smo ovako... Vrlo prijatno razgovarali, vi ste to emitovali, u okviru emisije koju najviše volim, premotavanje. Ne što je vi radite, nego što ste ušli u narod sa važnim temama. Znači niste došli do mene prečicom? Ne, ne. Nego slučajno, Bog nas sastavio. Slučajno, jeste. I onda smo mi malo... I popričali smo, to ste vi emitovali, i evo posle tri godine, tada smo i najavili knjigu, slučajno je bilo u povoju. Pa dobro, svi mi imamo puno obaveze i problema i moramo rešavati sve. I onda sam se javila u vašoj emisiji rođendanskoj sa željom da dobijete poklon od moje strane knjigu, jer knjiga je uvek lep poklon, uvek drag prijatelj i uvek nešto što se može pokloniti. Dobri su motivi, dobra ideja oko toga zašto i kako sve stoji oko profesora Mrđana. Ajde sada vi, izvolite. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Poštovanje našoj televiziji. Hvala. Nešto vama posebno što uvek odaberete specifične i pametne goste. Eto, vidim. Drago mi je da gospođa novinar, ja mislim da je Dorčolka, ali nije bitno. Dorčolka? Nije, sa Crvenog krsta. Sa Crvenog krsta. Crveni krst. Stari Beograd. I veoma mi je poznata dok je bila malo slabija. A veliko uvažavanje profesoru Mrđenu, jer znam još kada je postojala škola Zmaj u Zemunu, koja je obučavala kadrove da podižu našu ekonomiju. Žao mi je što danas naša deca ne gledaju malo na naše stope, jer ja dolazeći u Beograd stigla sam u internat gde je bio metalni krevet, dušek i moja posteljina i bili smo veoma srećni. Imali smo praksu i naučili smo da radimo. Danas je moj rođendan. Neću da kažem koliko imam godina. Još uvek sam na nogama. Srećna sam što moja unuka voli da čita. Što će možda to ostati da ne skrene negde gde ne treba. Mada moramo voditi računa o našoj deci i našoj Srbiji, školovati one koji su nam potrebni da rade, da ne kukaju što ustaju u četiri, kao što sam ja ustala u 20. E, sad nemojte da idete. Neću da idete. Sačekajte malo. Ja želim da vam poželim najlepši rođendan, što duže da živite, da podelite lepe trenutke sa vašom porodicom i prijateljima i u to ime vam želim pokloniti ovu divnu knjigu, baš zato što znate i temelj njenog postanka. Hvala vam. Veoma sam... Hvala. Neša zna da ja ne volim kad se javim da tražim knjigu. Ne, ovo je moja želja. Neša zna moje ime, neću reći jer se sa mnom uvek jeste. Ja sam stalni saradnik i nikad se ne žalim. Srećna sam što sam na nogama
i svi treba da budemo srećni. E, kad ste na lakim nogama, Pravac, televizija, knjiga vas čeka ovde kod ovih drugara na pultu i ja, od mene srećan rođendan i evo, nadam se dugoj i dugoročnoj saradnji. Vi ste zaista saradnik, vi, pa Peđa iz Banja Luke, pa ima nekoliko ljudi koji često se javljaju, ali Boga mi sa razlogom uvek. Hvala vam na tome. Gospođo, ja sam srećna što sam živa. Samo to da kažem. I zaista sam srećna. Hvala puno. Hvala puno. Zaista hvala puno. Eto, javljaju se naši gledalci, ali nekako ne mogu ni da ostanu ravnodušni ovakvi naši gledalci, gledateljka koja je baš onako lično na neki način iziritirana ovom pričom ili potrešena. Na neki način ona zna, do duše ona zna tačno o čemu se radi, ne na neki način ko ja. Ona zna baš direktno, to vreme ona direktno, baš sve poznaje, da. Pošto je profesor bio dugogodišnji direktor školskog centra Zmaj, to je strukovni centar koji je bio u jednoj velikoj krizi, bilo je vrlo neprijatnih situacija tamo, ali u to vreme je on po zadatku dobio da izvuče brod koji je počeo da tone i bogami su oni nakon toga izvozili, kao što je rekla gospođa, ekonomski su bili, podigli su tu ekonomiju, baš u inostranstvo su puno izvozili. Slovio je za jednog od najstrožih, ali najviše zapamćenih sa pažnjom direktora kome se vrlo rado obraća. Ja predlažem da sada pogledamo izveštaj o vremenu. To su naše obavezne sportske discipline, vreme, Automoto Savez Srbije, ali prvo ćemo pogledati izveštaj o vremenu. A onda očekujemo i uključenje sa našim drugarima iz Laste, da čujemo kakav je tu izveštaj, ali ajmo po redu. Dakle, prvo vremenska prognoza. Ali imam telefon, može, izvolite. Izvolite. Ne, ako ne ugasite taj televizor, morat ću da presečem vezu zbog drugih gledalaca. Stišite to momentalno ili mutujte kako god da možemo normalno pričamo. Izvolite. Ne, u redu je. Pošteno, ako ne možete da to tako radite, onda bolje da nema tu. Ajmo na vremensku prognozu. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. Na jugu Srbije danas pretežno sunčano i toplo. U ostalim predelima bit će promenljivo oblačno, toplo, sparno i nestabilno ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, naročito sredinom dana. Biće uslovi za ređu pojavu kratkotrajnih grmljavinskih nepogoda sa gradom, olujnim vetrom i obilnim pljuskovima. Najviša temperatura od 25 do 30 stepeni. Narednih dana biće pretežno sunčano i tropski toplo. Posle podnevnim i večernjim časovima očekuje se lokalni razvoj oblačnosti, a na krajnjem severu i zapadu Srbije i veoma retka pojava lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Najviša temperatura u četvrtak od 30 do 35 stepeni, dok se u petak očekuje vrelo sa najvišom temperaturom od 33 do 38 stepeni. U subotu na severu i zapadu očekuje se osveženje i pad temperature za 5 do 7 stepeni, ali će i dalje biti toplo, dok se u ostalim predelima očekuje tropski toplo. Najviša temperatura od 28 stepeni na severozapadu do 38 stepeni na jugoistoku Srbije. U nedelju pretežno sunčano i veoma toplo, posle podne i uveče promenljivo i nestabilno, ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, a bit će uslovi za grmljavinske nepogode. Sledeće nedelje sledi osveženje. U Beogradu promenljivo oblačno, sparno, toplo i nestabilno, bit će uslovi za pljuskove sa grmljavinom, naročito sredinom dana. Najviša temperatura 28 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija može relativno povoljno uticati na hronično obolele, osim na osobe sa kardiovaskularnim oboljenjima, kod kojih su moguće izvesne tegobe. Glavobolja i osjećaj malaksalosti i moguće su meteoropatske reakcije. Umerena fizička aktivnost i adekvatna zaštita od UV zračenja preporuka je svima. Dobro, Lasta, izvolite, halo. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Lasta svoje putnike danas vozi 15.6. po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da u linijskom saobraćaju bit će uključeno 498 vozila, planirano 4.765 polazaka. Do ovog uključenja, prema pristiglim informacijama o svih naših dispečerskih centara, saobraćaj se odvija bez zastoja i kašćenja. Za danas nisu predviđeni bezpolosti. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas smo ispratiti Amsterdam, Pariz, Prag, Bratislava, Lijon, Milano, Beč, Linz. Dolaz iz Linca, Ljubljana, Splita, Ciriha i Rijeke.
Počela je prodaja sezonskih karata ka moru. Karta kupljena do 30.6. jeftinija je za 20% od redovne cene. Lasta nudi još popusta, to ima tri vrsta popusta. Od 10 do 28 godina imaju 10% popusta. Porodična tri ista prezimena 10% popusta i grupa od 8 putnika ima 10% popusta. Lasta će u sezonu od 26. voziti ka Herceg Novom 4 termina 19, 19 30, 20 i 21, ka Ulcinu u 20, 30, 21 i 30 i ka Kotoru 12, 30, 22, 45. Za dodatne informacije o polascima, dolascima, autobuse koji cenama karata, naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800 334 334 ili 3348555. Dežurna ekipa Info centra svim vašim gledaocima želi prijatan dan, putnicima i voznom osoblju sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdačan pozdrav iz Lasta. Srdačan pozdrav i vama i sada je ovaj trenutak kada ja volim da skrenem pažnju na ponašanje u saobraćaju. Pa ajde, vodite računa se obraću. Šta da vam kažem? Ja ponavljam ko papaga jedno te isto. Što više ja ponavljam, ko da to ima neke veze direktne. Možda ima, možda nema, ali čini mi se da nema baš ni malo. Jer ne znam kako i šta reći ljudima da se igraju i sa sobstvima, ali Boga mi sa tuđim životima. A najgore ono kada ne vode računa deci koje su na ulici, tu negde oko nas. Dete je dete, znate, potrči nesmotreno za bilo čim. Zato ne treba da se vozi sa mobilnim telefonom u ruci, posebno, a to je praksa ta danas. Priča je stravično... To je prisutno i u vozilima riskantna. Gradskog saobraćajnog, nažalost. Kada voze vozači. Da. E pa, to, eto, ajmo sad ovako, mislim, ajmo sad da ne pričamo paušalno, nego kažemo kad idete tako nekog vozača, jednostavno pozovite Beokom servis, pozovite nekoga i ukažite na tako nešto, jer on zaista je čovjek koji ne treba tu da bude. Na to mesto ne treba da ga linčuju, ne treba ništa da mu radi. Sada ga sklone odatle, pa nek ide u kupatilo, pa nek sedi tamo, nek sedi, pa nek telefon je do prekrasa. Ali znate šta, neprijatno je putniku da to ukaže, jer kad god hoće da ukaže, ja sam bila u jednoj situaciji, upućuju na direkciju o saobraćaju. Trebaju da imaju svoju internu kontrolu, da to putnici i ne znaju, a i vozači da ne znaju, i onda ne bi bilo problema. Mogu ja vas nešto da pitam? Recite. Pa ćemo poslije se vratimo na priču o knjizi. Evo, ovdje su ispred mene novine. Vidite koliko šarenih, lepih novina. Da, dnevna štampa. I ja tako. Dnevna. Ali onda pogledamo ovaj naslov. Zoran je urlao na Jelenu dan pre ubistva. Je tako? Da. Tako je. Otkud ti stan od, ne znam, toliko miliona? 450.000 evra. Da. Pitaju se ove novine, a onda laže i krije odakle je zlatan sat. Vjerojatno misle na našu ministarku, Zoranu. Ali sve divni naslov, jel da? Da. E, jeste. Krupni. A ovdje vidite ovaj naslov koji je fantastično ovako, edukativan i poetski sastavljen, sačinjen, vidite? Šta piše tu? To što piše, to žuto, vidite. Eto, dobro, neko hoće da se javi u ovaj program, sad ćete vi samo da pogledamo. Još teže dokazati lekarske greške. Samo da vam kažem da u ovom trenutku je jedan mladi matematičar osvojio zlatnu medalju. Čestitke. Bude oprošteno što sve čestitke. E, da, da. Sve čestitke. Ali toga ne vidimo ovdje, to ne mogu da... Da, to nije napisano. A kad smo kod lekarske greške, mogu li nešto autentično da kažem? Sad ćete samo da vam kažem, vidite ovaj naslov, večer novosti kaže, posle 10 godina ubio tamo nekog da osveti sina i tako. Ajmo sad da vidimo što kaže. Nepoverenje i optuživanja. Čak i danas nije imun na ovakve naslove. Šta vi kao novinar, kako komentarišete ovo? Da li je moguće da je to toliko važno zaraditi taj neki dinar? I pa ovako jedan da ga ne karakterišem sada način. Dokle? I kako? Ajte sad vi meni recite dok li će to tako da bude. Znate šta? Da li je moguće da narod samo to želi da vidi? Samo krv? Ne verujem ja da narod želi samo to da vidi, nego smatram da ingerentne institucije, a one su registrovane i postoje, kao što su udruženja novinara, treba da preuzmu stvar u svoje ruke u dogovoru sa vlastima i da se donese, brate, zabrana da se ta žuta tematika polako iskorenjuje i da se pišu vredne stvari. Kao što ste pomenuli, dečka koji je dobio nagradu, matematička gimnazija godinama osvaja nagrade. Mi to pratimo, pratimo donekle, ali ima tu još puno naučnika. Mi to ništa ne vidimo.
Ima pametnih ljudi koji su priznati u inostranstvu, a mi ovde ne znamo. A zašto vezamo za... Upravo da sam teo da dođem ovde, do te priče. Ne znamo ništa, ja ne znam, ja nisam znao. Mnogi ne znaju, iako je profesor član Udruženja književnika Srbije i Jugoslavije. 90 godina, tako? On ima danas 90 godina, ovom ga prilikom pozdravljamo. I jednostavno želim da kažem da je bilo odvažno uraditi knjigu Preporod planete i pokloniti je svim državnicima sveta da vide čime tematiku koju on piše, ali i da pokrene njih da kažu intelektualnim megdanom kakav to humaniji vid civilizacije nude na planeti Zemlji. A moguće. E, to je to ono što je govorio recenzent knjige, viteštvo jednog čoveka iz Glamočke visoravni, iz Smaragdovog mora, koji je uspeo mukotrpnim trudom, znanjem i radom da dosegne visoka znanja i da ostane upamćen kao čovek koji poštuje ljudevnost i humanost. Zato je ova knjiga moja i nastala. E, dobro. Aj sad vi. Dobar dan, izvolite. Dan, dragi moj Nešo. Ovde je Vera sa Dušanovca. Juče sam se javljala. I ovi... Zgrozila sam se, bila sam na pijaci, zgrozila sam se s jednim stvarima u vezi saobraćaja. Vrlo je opasno preći Ljubičku ulicu, ima polu obeležen pešački prelaz. Ja do sad, do ovih dva meseca, imao desetak puta mi je stao čovek i propustio me, ili žena. Pošto smo jednaki, ali ja mislim da su muškarci tu da nam pomognu, ne samo fizički, nego i drugačije, s puno ljubavi. Šta sam trebala, zašto sam se uključila? Ja ne bojim da mi kaže. Molim, sad ću da vam kažem. Ajde, kažem. U vezi mobilnih telefona. To je non stop. Šta? A druga stvar je, slušalice u ušima. Da, i ja pričam čoveku i on me ovako gleda, skida slušalice, kaže, izvinite, slušam muziku. Molim? Kaže me, iznenadio. A je to nešto? Pa ja sam se iznenadio. Pa poludili ljudi. Pa to nema nigde, ja ne znam da ste vi to videli sa slušalicama, sa mobilni, to nema, ja to nisam primetio. Sto jedino vi videli. U Maksiju danas sam pala u nesvest od cena. I to? Da. A vi ste ovako rešili, ovako tematski, da nam prezentujete sve neke neugodnosti na koje ste naišli ovih dana, tako? Neću, meni je 20. unuci rođendan, pa Hani, i puni 9 godina, pošto baka nema penziju tako 500 evra. Baka se uvek snađe, baki će da se uvek snađu. E? Jeste li meni dobra bako sa Dušanovca? Da. Da li ste vi malo ovde o ovoj temi, o ovoj materiji? Evo, vidite šta kaže gospodin Mrđan. Samo da vam kažem, čekajte polako da ja vama nešto kažem. Slušala sam i mobilne telefone, i pešačke prelaze, i pijaca bila, ne znam ja kakva, nikakva. Sve smo... Ali tema je knjiga. A tema knjiga. Ajte sad knjiga. Čitate vi nešto? Imate vremena? Ja znam, te što vi mene vrlo dobro poznajete. Kad je Ivanović bio, ja sam bila sa suprugom do vas da uzmem knjigu. A, volite knjižnice. Obožavam da čitam. E, pa dobro, recite vi meni, Biljana, imamo li šansu da je ovo naše gledateljki... Kako da ne, ja sam donela sa velikim poštovanjem prema gledaocima od izdavačke kuće Zenit moju knjigu. Eto. I bit će mi čast da vaša unuka kada stekne godine sa znanjem i životnim iskustvom shvati ove redove i da ćete vi u to uputiti. Hvala vama puno na javljenju. Nešo, puno pozdrava novinarki. I izvinite što sam malo bila ovako slobodnija, ja kao naš saradnik iz Banja Luke. Ja sam vas tako shvatio i dobro što se vi trudite da budete naši saradnici nešto malo više od običnog gledalaca koji samo gleda tako i eto, zanima ga to, ali neće da učestvuje. Meni je drago kada uzmete učešće u ovoj priči. I zato vam hvala. Ja se malo šalim, neka mi bude oprošteno. Ali nemam nikakvu zlu nameru. Šalio sam se malo ovo gde ste vidi čovjeka. Pa danas niko
ne ide ulicom da nema te proklete slušalice u ušima. Danas niko ne ide ulicom i da priča sa nekim živim stvorom pored sebe. Pričaju sa nekima, ko zna sa kime, idu ulicom i pričaju. Nekada se to, mislim da su to ljudi ludaci na slobodi. Znate, ono, nema dovoljno mesta u stacionaru pa se šete ulicama. Danas, oni koji to ne rade, oni su nekako prokuženi i slove za one koji nisu normalni. Kao ne pratimo tehnologiju, znate. Zato sam se malo našalio, ali neka mi bude oprošteno. Potpuno vas shvatam i shvatam i vašu frustraciju u tom smislu. Ovo je vaša knjiga. Evo ovde, sa srećom. Tako je, sa srećom. Čitajte ovako, ima je što kažu, ali u svakom slučaju bit će vam lepše ovo leto da malo uđete u ovu priču i ovu tematiku. Ajmo brzo da vidimo kako su deca reagovala. To je ovaj prilog razgovor sa učenicima. Ja ga ovde vodim kao dvojka, ali ga vi vodite kako god hoćete. Bitno je da vidimo sada to. Draga režija, molim, prilog. Evo, ljudi moji, ja nisam došao ni prazne ruke. Ja sam književnik, priznam, kažu, i transmuženik književnika Srbije i Jugoslavije. 20 knjiga sam napisao. Moja zadnja knjiga je Jovanka Broz, Lepota carice, balada u pet sinova, umetničko delo, dakle, u stihovima, ali sam napisao jednu krajišku knjigu, sve Svaragovog mora, kako smo došli, kako smo naselili, kako su običaji, ovo i ono. Ja sam skroman čovek, bio i u literaturi, za mene se slabo zna, zato što sam inače po opredeljenju komunista do kraja. Da? Dobro, nećemo sad gledati ovako, zato što ste vi tu. Dobro, naravno, naravno. Nema potrebe, možemo lepo objasniti gledalcima. Ajmo naravno ta priča o matrijarhatu i spašenju, spasavanju civilizacije takvim pogledom na svet. Šta je za profesora žena, šta je za vas žensko biće na ovoj planeti? Da li se vaša mišljenja u tom smislu podudaraju? Hajte malo nas prosvetlite. Da vam kažem nešto. Ja sam opsednuta tim mladim duhom i dahom stvaranja profesora Mrđena u smislu da ne treba da budemo robovi tehnološkog napretka. Ovo što se gospođa rekla sa pijaca. Upravo što je gospođa malo pre govorila, to je ta svakodnevnica i mi smo dotakli. Ali zašto biti rob mobilnog telefona ako ipak postoji način kad možemo da se vidimo i da popričamo? To ja kažem. Ja sam tako i zavolela književnost gledajući Kiku Bibić, zapravo ulogu Kike Bibić, Mire Stupice, istaknute naše umetnice. I tako sam i pre odlaska u školu naučila azbuku. Što znači da mediji mogu da deluju pozitivno, a ne negativno kao što smo iz malopređašnjeg primjera kroz udarne naslovne strane videli. Ja smatram da životni gen i putanje istorijskog toka, bez obzira kakav on bude u određenom periodu, ipak u sebi mora da nosi jednu humanost, ljudevnost, borbu za zdravlje, za zdrav život, a profesor je to u svojim delima istakao. Međutim, početak vraćam na onaj tunel što ste pustili prilog. Gotard. Gotard, da. Imali smo prilike da vidimo tu paradigmu nakazne civilizacije zato što je ona toliko danas nametnuta. Osnovno u postojanju homo sapiensa je reprodukcija. Tamo je to zatrto. Profesor o tome je pisao u delima. Tamo se obećava smrt. A tamo se gleda kontra, znači mrak, a ne svetlo. Znači, novo život, novo rađanje daje prosperitet, a ne tama, mrak, tuneli, to ne. I sad samo još nešto što ćemo stići. Iz tog ugla je dat značaj na ženi koja rađa, koja naravno... Matrijarhat. Muškarac stvara, a žena rađa i smatramo da matrijarhat može da donese spas čovečanstvu. Ajmo kratko, ljubim vas, kratko, imamo još nekih nepunih 5 minuta do kraja ovog prvog poluvremena i druženja sa našom Biljanom. Ajde da čujemo vas, izvolite. Dobar dan, Nešo, Angelina ovde iz Novog Sada i pozdravljam vas puno i vašu gošću, pošto ja volim strašno da čitam,
a manje više to nego volim više komunikaciju lice u lice, nego ja mobilni nemam kod kuće i neću da ga imam, čisto zbog toga što mi je muka da imam prijatelje preko mobilnog telefona. Ako ih nemam, onda ih nemam. Ako ih imam, onda ih imam da sednem i da popričam negde pored Dunava, negde u parku, negde, pošto ja imam malu terasicu, imam ispred baštu i volim da uzem da tako pijuskam kavu kao vi i da čitam neku lepu knjigu. Tako da podržavam vas i vašu emisiju i drago mi je što uvek imate interesantne goste i tako da vas pratim. Eto, toliko mogu da kažem samo. Osjećam kako nas pratite, osjećam da ste tu, ne samo vi, nego mnogi. Hvala vam na javljanju. Kako je vreme u Novom Sadu? Pa u Novom Sadu je danas dosta prijetno. Ovi dana je baš bilo nekak dosadna kiša. Ali sad je sve super. Evo, ovako, imamo želju nas dvoje da vam poklonimo još jednu, ne ovu knjigu, nego neko od ove dve. Recite nam vi sad odavde iz Novog Sada, odavde iz Novog Sada, šta biste ovako više volili, ovu debelu ili ovu tanku? Jeste tu? Pa ja sam osoba u ozbiljnim godinama u penziji, pa šta vi mislite, ali ne znam da li ću moći dobiti, zato što ja živim u Novom Sadu, a vi znate da i ono što mi je uzeto podatke nisam dobila poklon. Pa šta da radim ja sada, to nisam ja kriv. Da vi ne želite poštom to. Pa čujte, za to ne znam, to ćemo sad... Pa nekako da zadržavam neku knjigu, mislim nekome, ako neko može u Beograd da dobije. Polako, možemo da napravimo jedan izuzetak. Čekajte, polako, da čujemo. Ja bih želela da napravimo jedan divan izuzetak, baš zato što ste iz Novog Sada. Ja jako poštujem Novi Sad i volim ga i zato što ste i vi na Dunavu, kao i profesor, on živi u Zemunu. I ostavite podatke režiji pa ćemo poslati poštom primjera knjige za vas. Eto, jeste čuli? I dobro, dobro, hvala vam puno i prijetno i doviđenja. Prijetno. Tako je, kako je lepo, fino. Divno. Lepo vas podelo čeljade. Hvala vama na tome i na taj način neko demonstriramo. Da, profesor je puno službovao po Vojvodini, ima jako lepo mišljenje i ovaj segment filma koji smo videli, to je skup pre 5 godina. Meni je pripala čast da sam pozvana kao novinar da zabeležim i dokumentarni film. Prva skup njegove prve generacije 54. iz Banatskog despotovstva. Miljana Kaluđerović. 25. juna, 62 godine. Proslavljaju, to je naspram čovečanstva, novi početak. Hvala puno još jednom. Sada na vesti, onda nam dolazi dr. Vanja Milošević, ginekolog akušer. Pričat ćemo i o tom danu borbe protiv nasilja nad starim licima, ali sve to je naravno u drugom poluvremenu današnjeg druženja. Sada vesti. Hvala još jednom. To nismo, hvala vama.